Snovi su vekovima opčinjavali filozofe, ali i umetnike. Doživljavani su kao božanske poruke i ključ za razumevanje naše podsvesti. Da li znate šta vaši snovi zapravo znače? Svi ljudi manje ili više sanjaju. Jedinstvena i lična priča sastavljena od sećanja, mašte i emocija. Sanjao sam da ispuštam bebu pre 30 godina u vreme kad sam bio u velikoj, ajde, psihofizičkoj krizi. Da padam, to mi je najgore, i da idem negde, ne mogu da stignem. Često sanjam kako padam u neku vodu. Imam neko bogatstvo, pa da uživam u tome, a kad sam se probudila, ja u mom malom stanu. Nesvesne želje, nepreživljene strasti, podsvesni signali našeg uma ili pak podaci dobijeni u toku dana samo su neki od primjera šta snovi mogu predstavljati. Ipak, u ljudskoj prirodi je da čovek u svemu traži simbolično značenje ili neku skrivenu poruku koja će mu možda proširiti vidike ili ga usmeriti na pravi put. Mašta ili nešto više. Postoje razne teorije. Dešava se da sanjam majku ili oca, ali nikad ih ne vidim. A naravno majku, pokojnu i pokojnu osobu. Umirem svaki dan. Snovi o sobstvenoj smrti mogu značiti da navodno doživljavate veliku transformaciju. Deo vas je umro da bi se rodilo nešto novo. Bežanje, hladno vreme, bez odeće. Ako ste muškarac i sanjate bežanje u snu, to može značiti da vam preti izdaja, dok je za ženu bežanje u snu povezano sa ljubavlju. Neku svađu, tuču i tako. Svađa u snu se često povezuje sa nekim nerešenim pitanjima u međuljudskim odnosima. Sanjam, recimo, vrlo retko, ali smaćam zmije i njih se plašim strašno i vrištim u snu. Videti jednu ili više zmija u snu obično označava da vam predstoji neka opasnost, nepogoda ili loš period u životu. Zmija u snu može predstavljati osobu u vašem životu koju vi svesno ili nesvesno smatrate toksičnom, pokvarenom ili podmuklom. Stručnici koji se bave istraživanjem spavanja i snova još nisu otkrili pravi razlog nastanka snova. Ono što se za sada zna jeste da svako od nas sanja svakodnevno između 3 i 6 puta u toku noći, a svaki san traje između 5 i 20 minuta. Tumačenje snova je prava enigma i neophodna je čitava individualna psihoanaliza da se odgovori na pitanje. Šta je to što sanjamo, a povezano je sa realnim životom? A sada ćemo saznati istinu o snovima i njihovim značenjima, jer razgovaram sa psihologom Katarinom Radak. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan. Zajedno smo odslušali prilog i, ako sam vas dobro razumeo, mi smo ovo razjasnili na najbolji mogući novinarski način. Međutim, kada to dobije psihološku podršku, odnosno analizu, ovo što smo čuli i nema mnogo potpore u realnosti. Tako je. Neću da kažem nije istina, ali prosto kruže priče u narodu, jel da, da kad sanjam, koliko sam čula zmiju, to može biti neko iz moje sredine koje je, recimo, neprijatelj. Nema tu baš mnogo istine. Sve je individualno. Kada dođete na analizu kod bilo kojeg analitičara koji se za to školovao, dakle, to je deo psihologije, što je jednako nauka, sve se ispituje u odnosu na ceo kontekst sna, osobe koja sanja, nemamo svi isti život, nemamo svi iste probleme i uglavnom svi ti simboli, sve te stvari su naši aspekti u snovima. Tako da neće se snovi baš baviti neprijateljima u tom smislu da nas upozoravaju da je zmije u našem snu neko ko nas ne voli. Međutim, kada sanjate nešto i kada pročitate neki od sanovnika i kada vam se jedanput preklopi ono što negde piše i ono što ste sanjali, vi zapravo istog trenutka postajete vernik. A ono što je možda mnogo bitnije je da snovi mogu da nam posluže na mnogo višem nivou. Između ostalog, ono što ste vi istakli kao jako bitan segment snevanja jeste ono što je napisao i govorio ruski psihijatar Vasil Kasatkin, koji objašnjava da se u snovima može dobiti saznanje o bolesti tako što je svaki deo tela nervima povezan sa mozgom. Sjajno. Jako se radujem ovom pitanju.
Naravno, za stanovnik, samo da prokomentarišem, meni je to sasvim razumljivo. Pa i ja sam nekada davno imala i moji roditelji. I tako nekad kad se to potrefi, mi onda naučimo da će možda, ako sanjam recimo zmiju, da bude nešto loše i ako se ponovi dva puta kao slučajnost, prosto mi to uzmemo zdravo za gotovo. I ljudi se ne bave ovim čime se ja bavim. Jako su retki oni psihoterapeuti koji se bave snovima. Baš je potrebno mnogo dara, intuicije, znanja i školovanja i pored svih tih studija koje takvi ljudi koji se bave psihoterapijom, ja nisam psihoterapeut, završavaju, tako da je to baš komplikovano, a onda završavamo samo na tome da čitamo stanovnike. Što se tiče zdravlja, ja to ovako objašnjam, pošto se ja sad obraćam ljudima koji nisu iz branše. Zamislimo nesvesno, odakle dolaze snovi, to je kao kućica gde se prave, fabrika gde se prave snovi, kao 95% naše psihe i 5% svesti. I to nesvesno ima mnogo jače i bolje radare nego naša svest. Tako da sve što se događa na ćelijskom nivou, sve što je u našem telu, ti radari hvataju. I mnogo pre nego što lekar može da uspostavi da kaže dijagnoze ta i ta, naše nesvesno već zna. Tako da to nije proricanje, to je prosto prepoznavanje našeg mudrijeg dela ličnosti, odnosno psihičkog aparata, prepoznavanje tih nekih, da kažem, energetskih blokada ili tih bolesti. Kako dođemo do toga? Znate zašto spitam? Praktično je pitanje. Ne sjećaju se svi svojih snova. Tako je. Nekada je važilo mišljenje da se sanja samo u REM fazi koja traje određeni period. Neko bi rekao kratko, neko bi rekao predugo, u zavisnosti toga šta sanja. Ali zapravo vi ste me demantovali pre uključenja u studio da mi sanjamo tokom čitavog procesa snevanja, odnosno ne samo u REM fazi. Spavanje, da. Tako je. Dakle, i u REM i u non-REM fazi mi sanjamo. S tim što se kvalitet tih snova razlikuje. U jednoj fazi su snovi koji se uopšte neće zapamtiti, a u drugoj fazi, u REM fazi, pamtimo snove, to su oni živi snovi, juri me neko, šta ja znam, padam i tako dalje, ispadaju zubi, što obično biva. I ona zmija koju ste spomenuli. I zmija koju sam pominjala i tako dalje. Tako da sanjamo svi, nažalost, ne pamtimo svi. I tu sada ima dosta stvari koje bih pomenula. Zavisi od tipa ličnosti, zavisi od hemije u mozgu, što ja kažem šta se događa u prefrontalnom korteksu, da naravno ne davim tom terminologijom. Bitno je muškarac, žena. Žene su sklonije tome da sanjaju. Zatim ljudi koji imaju jaču introspekciju također bolje pamte snove. I onda se pitamo kako mi koji ne sanjamo, ja nisam ta na svu sreću, a odnosno koji ne pamtimo snove, kako da to poboljšamo. Onda postoje neke tehnike, ali prosto zvuči elitistički, neki ljudi su uskraćeni za to pamćenje. Ali kako dođemo do toga? Evo sad ste rekli da možemo da prejudiciramo neku bolest, odnosno da možemo da saznamo i da možda utičemo na svoje zdravlje tako što ćemo uslovno rečeno predvideti, odnosno saznati nešto što se već odvija u našem organizmu, a nismo svesni svojih snova. Evo sad ste rekli, da li je to sad trenažni neki proces, kako se uvesti u to stanje ili opet treba da se obratimo, jednostavno neki ljudi to nikada ne saznaju, jel? Jest, apsolutno. Kao što kažem, možda zvuči elitistički, ali mali broj ljudi ide na analizu snova. To je stvar odluke, lične odluke. Da li ću se ja posvetiti psihoterapiji, bez obzira da li smatram da imam problem ili ne, to je higijena neka mentalna, da li ću pratiti svoje snove. Edukacija je prva stvar. Otklanja strah i širi se svest o tome koliko su snovi bitni. I evo sada kada gledaoci budu čuli koliko su važni snovi, budu pročitali neku knjigu, bilo šta, nešto se obaveste ili odu na moj Instagram profil, ja se bavim tim edukativnim delom, samim tim će biti i receptivniji za pamćenje snova, jer onda će shvatati i svest, a samim tim i kolaboracija nesvesnog, da se udruže, da se zapamti taj san i da se razume na kraju krajeva. Negde sam pročitao da kada osobe koje nam se pojavljuju u snovima su zapravo osobe koje srećemo u svakodnevnom životu. Da. Odnosno, ne moramo da poznajemo osobu, ali ako nekoga u mimohodu vidite na ulici, vrlo je verovatno da će vam se ta osoba u nekom obliku pojaviti u vašem snu. Ne postavlja se pitanje u kom obliku, ali će se pojaviti. Znači, morate vizualno da vidite nekoga. Sada me zanima koliko naša svakodnevica utiče na naše snove. Ako izuzmemo taj deo da možemo da prejudiciramo nešto. Koliko ono što smo doživeli danas može da utiče na to kako ćemo sanjati i šta ćemo sanjati? Mnogo utiče zato što naši snovi, to je naš život. Snovi su, dakle, presek svesti, i to najdubljih slojeva svesti u ovom trenutku. Snovi mi ne pričaju, ne znam ja, pre 20 godina šta mi se desilo. Naravno je to ostavilo traga na mene i formiralo me kao ličnost. Ali ja sad obrađujem trenutno ono što mi je goruće, da tako kažem. Što se tiče likova, možemo sanjati potpuno nepoznate likove.
ali se tu verovatno radi, ogradiću se, verovatno radi o arhetipskim motivima u snovima. Dakle, možemo sanjati animus, animus, sopstvo i tako dalje. To je već tema koja je mnogo, mnogo ozbiljnija od ovoga. Sad nemamo vremena da objašnjam šta je to, ali također možemo sanjati nepoznate osobe koje realno postoje. I čak i moja praksa pokazuje to, ali i u literaturi se navodi da ćemo pre sanjati nekog tamo Peru, Miku, Žiku koji... apsolutno, nemamo pojma ko su. Perifernom vidom smo ih zakačili pre nego da sanjam recimo najbolju drugaricu ili majku, oca ili šta ja znam. Ajde da se dotaknemo onoga kad sanjate jedan od poznatijih filmova je Dan marmota, kada upadnete u neku vrstu petlje i onda iz dana u dan ili iz noći u noć zapravo sanjate jedan isti san. Da li ljudi to često tumače kao neko predskazanje ili da ih usmerava, da ih snovi usmeravaju na rešavanje nekog problema? Koliko ima osnove u tome? Ili kako treba tome zapravo prići? Fantastično. Jako mi se sviđaju pitanja. To su ponavljajući snovi ili recurring dreams, ako neko želi u literaturi da nađe. To su snovi koji ovako, ajde opet da simplifikujem. Dakle, jako je važno, ponavlja se poruka, dok ne skapiraš neću te ostaviti. E, otprilike bi tako značilo. To nisu snovi koji će predskazati budućnost, to su snovi koji su samo imaju iznad glave onako lampicu hitno je, hitno je, hitno je, razumej, molim te. I takve snove najpre tumačimo kada se radi seansa. Sad ljudi koji dugo idu ili grupno tumačenje ili individualno i sami prođu neku edukaciju, oni odmah uoče te obrasce i otprilike im je odmah jasno o čemu se radi. Hvala vam najlepše na gostovanju 150 minuta. Zadovoljstvo mi je. Ja se iskreno nadam da smo, ako ništa drugo, pokušali smo za ovaj kratak period da razrešimo neke probleme kada su snovi u pitanju, a nekome smo dali i nadu, između ostalog, možda će prepoznati svoju bolest i pokušati da je izleči na pravi način, ako to do sada već nije uspeo nekim drugim putem da reši. Nadam se. Hvala vam još jedan put. Hvala vama.